ispunjavajući želje i potrebe samoga naroda i kulturnog momenta u ovome selu, mi smo u razgovoru sa naša dva kulturno-etnička društva, Kudom Mladost i Okudom Sveti Sava u Novoj Pazovi, uspeli da organizujemo sam i doček ovako velikog praznika na nekom posebnom kulturnom nivou, gde će se u sklopu same slave, odnosno u nastavku same liturgije, ovde ispred našeg hrama, pokrenuti Sveta Litija i otići do centra gde ćemo se pomoliti Gospodu za sve one koji žive u ovom našem naselju, pomoliti se da i Duh Sveti i nastavlja da izobilno ispošalje blagodatne darove na sve nas. Uveče, u isti dan u nedelju, već u 18 časova ćemo služiti večernje bogosluženje, gde ćemo u nastavku imati koncert upravo ta dva kulturno-etnička društva, gde ćemo sa narodom imati opšte narodno slavlje, veselje, opet naravno u miru,